Fudbaleri Radničkog iz Pirota u sredu su odigrali prvu prijateljsku utakmicu pred početak sezone. Sa 4-1 na gostovanju u Paraćinu pobedili su Jedinstvo. Trener Belih Goran Lazarević kaže da, iako rezultat nije prioritet, zadovoljan je igrom fudbalera. Pa za prvu utakmicu smo onako prilično zadovoljni, ne zbog rezultata, naravno to nam nije ni prioritet u ovom delu priprema, nego smo pre svega zadovoljni našom igrom, onim što smo prikazali. Videli smo šta treba da menjamo, da popravljamo ako treba, ali generalno sve ukupan utisak je da je to bilo onako jako korektno, možda i previše dobro za neku prvu utakmicu. Htjeli smo da vidimo mogućnosti i ovih Novajlija, kako se oni uklapaju, kako prihvataju neki naš način rada, zahtjeve u igri. Tako da kažem, mogu da budem zadovoljan s te strane. Doveli smo bar, što kažu, onako još na prvu loptu igrače koji bi trebalo da nam budu prava pojačanja. Očekuje se potpisivanje ugovora sa igračima koji će svakako biti velika pojačanja. Veljko Marković, koji je prošle sezone delio minutažu sa Ilićem, ostaje na golu Radničkog. Lazarević očekuje potpisivanje ugovora sa još jednim golmanom zbog neophodnosti tri bonus igrača. Jedno od najvećih pojačanja u Radničkom je i nekadašnji fudbaler Belih Željko Dimitrov. Da, Željko bi trebalo da nam bude jedno od tih nekih krucijalnih pojačanja, igrač koji bi trebalo da napravi razliku. To je profil igrača koji je nama nedostaje i u prošloj godini, tako da kažem s njim ćemo sigurno dobiti mnogo. Pored njega očekujemo i potpis ovih drugih igrača, da sad ih ne nabrajam, ali nadam se da ćemo uspjeti da završimo tu papirologiju, imamo tu nekih problema, ali kažem nadam se da ćemo uspjeti i da ćemo svi biti zadovoljni i da ćemo u ovoj novoj sezoni ući još bar za 20-30% jači nego što smo bili. Beli će sutra u Knjaževcu odmeriti snage sa Timočaninom. Utakmica počinje u 18 sati. Do početka prvenstva, koje počinje 12. avgusta, Radnički ima još jedno gostovanje u Žitorađi, dok će dve utakmice odigrati na domaćem terenu.